Instrumental. S kim? Čime? Kojim danima? S kakvim? Kojim? Jelena Petrović je u kancelariji. Sedi za jednim stolom. Radi nešto na kompjuteru. Kuca i levom i desnom rukom. Pozvao ju je Marko. Razgovara s Markom telefonom ljutitim tonom. Šeta hodnikom. Marko joj je rekao da večeras ide na košarku sa Ivanom. Zaboravio je da je trebalo da ide u kupovinu s Jelenom. Samo ti idi, ja ću onda u šetnju gradom sa Draganom. Molim, kako to misliš s kojim Draganom? I ja bih tebe mogla da pitam s kojom to Ivanom ti ideš. Odlučila je da napravi kratku pauzu i popije kafu s kolegom Draganom Markovićem. Razgovor sa vedrim i nasmejanim čovekom uvek prija. Završila je posao i u 6:10 sela u kola. Otišla je svojim novim kolima do grada da se vidi sa Draganom Krstić i popije neki koktelčić. Jelena je ispričala Dragani kako se posvađala sa Markom. Dragana je sve to slušala sa razumevanjem i osmehom i rekla da oni zapravo imaju problem sa padežom. U to ime popile su koktel s ledom. Problem sa padežom? Hvala na pažnji. Biljana Vasić.